mome srcu jedina. S jedne strane nam je jako dobro što je sad ova reprezentativna pauza, zato što smo baš imali jedan gust raspored i gotovo na svaki treći dan utakmicu. Sa druge strane, eto, ušli smo u neku formu koja je bila onako zadovoljavajuća, tako da sa druge strane bi nam prijalo i da je bio taj nastavak prvenstva, ali šta da se radi, ovo je već bilo unapred planirana obaveza reprezentacije. Mi smo nastavili od juče posle dva dana pauze da radimo. Nema nas puno na treningu, jer eto, na našu sreću imamo 4 igrača u ova selekciji, imamo igrača u mladoj i omladinskoj selekciji, tako da je smanjena grupa i pogotovo pre podne kad radimo samo prvotimci, posle podne uključujemo u rad i dosta igrača iz omladinskog pogona kako bi mogli da odradimo sve ono što smo hteli, a ne želimo da opteretimo baš puno igrača iz omladinskog pogona, tako da u narednih desetak dana nadam se da ćemo uspeti da odradimo i da će nam vremenski uslovi dozvoliti da odradimo pre svega sve ono što smo planirali, jer malo je, evo, vidjeli ste juče, to teško vreme i umelo i A reprezentaciju da postigne bolji rezultat, ali kako nama, tako i drugim. Pa mi ne krijemo naše ciljeve od samog starta, rekli smo da nas interesuje sami vrh i to prvo mesto. Eto, tu smo blizu prvog mesta, imamo tu utakmicu manje, ako i nju rešimo kako treba, već bi i bili faktički matematički prvi. Ali ovo je tek početak, kraj prvenstva, znamo svi da je u maju, tako da treba da budemo koncentrisani, ali je vrlo bitno da već sada skupljamo bodove i da pokušamo da napravimo neku razliku ili da to bude dovoljno blisko da imamo realne šanse da se nadamo na proleće da možemo da ponovimo uspeh od prošle godine. Za neki igrače je dosta dobro da su tu, za neki igrače koji su već ušli u formu, sigurno bi bilo bolje da su nastavili da igraju utakmice, ali kao što sam rekao, ne možemo mi da biramo ni vreme ni mesto. Kad će biti pauza i u kom momentu prvenstva će biti pauza, jednostavno mi znamo da nas očekuje sad ova, da nas očekuje u novembru još jedna pauza za reprezentaciju i pokušat ćemo da te pauze iskoristimo na najbolji mogući način. Kažem, mnogo je bitno za nas da vremenski uslovi nam dozvole da odradimo sve kako treba, jer kako je bilo juče vreme, eto, morali smo malo da menjamo taj program. Nadam se da više nećemo morati. U mome srcu jedina.